Ok, kids, nastavljamo. Dakle, sam da uključim vreme da pišem da ne bi trajalo beskonačno, imam nekih 15 minuta da vam ovo obrazložim. Dakle, what's the point? Problem koji sada tretiramo jeste aproksimacija koju smo analizirali do sada. Koju smo koristili do sada. Aproksimacija je bila da je JL srednje, odnosno, hajde čekajte, da se ne spuštam na normalizovane quantities, dakle da je IL srednje, IL srednje, približno jednako IC. A što je IC? To je IL maksimalno, odnosno maksimalna zadata vrednost tvoja. Koliko to ima veze s mozgom, već u startu vam je jasno da nema. Dakle, pogledajte ovde, JL, evo ga, to je normalizowana struja, izgleda ovakav dijagram. Ovde mi isto JL, normalizowana struja, ovakav dijagram. I u ovim slučajima negde će vam biti, čekajte, crvenom linijom je označavano JL, prema tome neka bude JL i ovde crvenom linijom, ovde negde će vam biti JL srednje. I ovde negde, šacometrijski, vam je JL srednje. Očigledno to nije JL maksimum. Naravno, ono što mene zapravo interesuje, nije da li je IL srednje jednako IC, nego ono što mene zapravo ali je IL hat, dakle srednja vrednost pa varijacija približno jednaka IC hat. Jer meni te hat quantities su važne za upravljanje. Dakle, one ja po malim signalima upravljam, ne po DC quantities. Neka bude offset od 100 ampera, I don't care. Ali ako je stalne 100 ampera, dakle, ako se ne menja ta quantity, ok. Međutim, ja sad hoću da vidim prvo kakva je veza između IL srednje i IC, a onda potom da vidim kakva je veza između IL hat i IC hat u konkretnim slučajima. Ja ću da analiziram dva slučaja i sad moram, dva minuta već prošlo, dakle nije tako strašno, moram da vam spomenem još nekoliko stvari. Ovdje ima gomila pristupa. Jedan pristup je onaj koji je kod Boba i Maxa u knjizi, koji je Bob gurao, Robert Erickson, dakle, on je to gurao i to je otprilike njegova vizija kako to treba, kako to ne treba pristupiti. Meni je notacija drugačija od njih, iako su simboli isti. Dakle, ja koristim M kao neimenovanu veličinu, dakle, kao normalizovani napon. Oni koriste M kao nagib. Taj nagib struje, dakle, oni označavaju ovde IL, a ovde je vreme, taj nagib vam je ampera po sekundi, ili ampera po mikrosekundi, ili kako god hoćete. Dakle, ovde je to neimenovana veličina. Jot je neimenovana veličina, zato sam vam uveo normalizaciju na početku časa. Prema tome, ja se držim te normalizacije i zato će rezultati biti nešto različiti. Dakle, ja sad hoću prvo da vidim kakva je situacija u ustaljenom stanju. Zašto u ustaljenom stanju? Zato što ću tada da dobijem linearan rezultat. Dakle, neće da mi zavisi od početne vrednosti jot nula, dakle, početne vrednosti ne ovo veliko jot nula, capital, nego onaj lowercase j nula, jot nula, excuse me. Juče sam imao neku prezentaciju na stranom jeziku, pa onda ne mogu da se još uvek sastavim oko jezika. Dakle, šta može da se desi? Samo da napravim sitnu digresiju. Može da se napravi ovakva situacija. Imate neku vrednost jot nula, imate ovde jot c. I ovde vam je tau, i ovde vam je 1, ovde vam je 0. Nagib M1 je ovde. Vama od toga koliko je jot nula, zavisi da li ćete da idete ovako, zavisi da li ćete da idete ovako, zavisi da li ćete da odmah krenete na dole. Dakle, od jot nula zavisi cela stvar. Dakle, mislim, ne mora da ide na dole ovako, tako ovdje bi trebalo da bude paralelno. E sad sam ovim objašnjenjem tek za komplikovanu stvari, ali jednom očekujem da... U čemu je stvar? Stvar je u tome što vi možete svođenjem na apsurd da vidite da od početne vrednosti jot nula, dakle od početne vrednosti može da zavisi kakav će da bude switching pattern. Ako zavisi switching pattern od toga, onda imate nelinearni model. Ja želim da dobijem linearan model. Dakle, da bih pojednostavio stvar, hoću da koristim nešto što sam inače u životu dosta često koristio i jedan čovjek koji je sada profesor u Innsbrucku je na tome doktorirao kod mene, a to je quasi steady state aproksimacija. Šta je quasi steady state aproksimacija? Ona kaže, unutrašnja petlja je dosta brza. Ja ću da analiziram slučaj kada se od jot nula vraćam u jot nula. Dakle, kada je odradila posao poradne spreme,
I mene interesuje koliko je jotel srednje u tom slučaju i zanima me kako to jotel srednje zavisi od jotca vršne vrednosti. To će uvijek da bude 1. Mogu i ovde jeste crna ovo. Dakle, ovde mogu da upišem 1. I zavisi od M1, to je ono što smo do sada zanemarili, promenu, i od M2, ovde nije L, nego je 2, nije lep font, kada ovde piše 2. S druge strane, u slučaju kad imamo artificial ramp, mi interesuje od M1, M2 i čak od MA. Naravno, niko normalan neće da menja MA, međutim, to mi je stepen slobode. Ajde vidimo šta će da se desi ako menjam MA, pa ako mi nešto interesantno izlazi iz toga, možda ću to da primenim, možda ću da napravim programmable artificial ramp. Dakle, to je na meni. Dakle, ja ako vidim neki potencijal u tome da mogu da iskoristim za nešto, ali da bi video da li ima potencijal ili nema, ću da prvo pronaći. Dakle, što je moj cilj sad? Ja analiziram ustaljeno stanje slučaj kada nema artificial ramp i slučaj kada ima artificial ramp. Kako izgleda artificial ramp, dakle veštačka rampa, hoćete, mada mislim šta vam znači veštačka rampa na srpskom, to je pitanje, to izgleda ovako. I kako izgleda struja JTL, to struja JTL nisam lepo označio, ali čisto da vam ne napravim zabunu, evo ga ovako, evo ga ovako, to će da bude, excuse me, JL i ovde će biti JL. Ok, D0 je D0, evo ga ovde D0, dakle to je u ustaljenom stanju. I ja sad hoću da analiziram samo ustaljeno stanje, ništa više, i hoću da nađem ove parcijalne izvode razmatrajući ustaljeno stanje. Deco, i to je najjednostavniji model koji ja mogu da napravim. Bob Erickson navodi nekoliko radova, ima svoj pristup, kako treba usrednjavati, to je pitanje, recimo novi master rad može da bude poređenje modela koji su higher order, dakle ovih modela koji analiziraju razliku između vršne vrednosti i srednje vrednosti struje Kalema kod tehnike programiranja strujom peak limiting current mode control. Dakle, to može da bude master rad, možete da uporedite nekoliko tih modela, da vidite koji od njih imaju veze s mozgom, koji nemaju veze s mozgom, da napravite neke eksperimente i tako dalje. Dakle, to je potencijalno jako lep master rad. Ali, to je pitanje za dalje. Eto, to je čisto mi sad palo na pamet kao tema. Ok, šta je cilj? Jasno. Prvi cilj je da izanaliziram ovo. Drugi cilj je da izanaliziram ovo. Zašto mi je ovo važno? Ovo važno, pardon. Ovo mi je važno zato što ovi rezultati, kada kažem da je MA jednak nula, moraju da se svedu na ove rezultate. Dakle, to mi je double checker. I to je ono što ću da uradim sad. Ok, imam još 8 minuta da uradim to. Kako ću to da uradim? Uradit ću koristeći VX maksimum. Dakle, šta mi je prvi cilj? E da, još nešto. Prvi cilj mi je da nađem koliko je od 0, evo ga, ustaljeno stanje. Također moram da nađem koliko je od 1. Šta je od 1? Ono što sam na energetskoj 1 pisao kao I1, maksimalna vrednost struje Kalema. I od 0 u ovom slučaju mi treba, i onda mi treba i od 1. Ovde i od 1 neće biti jednostavno, ovde i od 1 je potpuno izvesno i od C. To smo završili. Koliko je od L srednje? J0 plus J1 sa 2 puta D0 plus J1 plus J0 sa 2 puta 1 minus D0, dakle površina ovog trapeza plus površina ovog trapeza, dakle prva je ovaj trapez, druga je ovaj trapez, to je to. Kad saberete D0 i 1 minus D0, dobijete J1 plus J0 sa 2, što je u ovom slučaju JC plus J0 sa 2. U ovom slučaju će biti J0 plus J1 koji moramo da odredimo sa 2. I to je to. Šta je ovde problem? U ovakvim stvarima, kad sam ja bio graduate student, odnosno, kako se zove kod nas, student doktorskih studija, treći stepen, peti stepen, kako se to zove, ja sam se gnušao ovakvih problema zato što oni zahtevaju puno fizičkog rada, odnosno zahtevaju puno fizičkog računanja. Međutim, danas se to ne radi ručno, danas se to radi koristeći program. I to ćemo tako i da uradimo. Dakle, šta je moj cilj? Da nađem srednju vrednost i da nađem ove parcijalne izglede. I to je sve. I onda ćemo posle, na osnovu toga, da napravimo nekakav model. Hajde da vidimo kako to izgleda. Ok. Ja sada moram da promenim tablu na ekran. I na ekranu se nalazi šta? Ups, evo ga. QSS, šta je to? To je quasi steady state. Average, dakle interesuje me srednja vrednost struje. No MA, dakle nema artificial ramp. Ok. I sad LS. Pa evo ovako. Kako ide maksima? Restart maksima. Dobro, restartovano je sve, svi rezultati više ne postoje. E1, to je prva jednačina, equation 1, kaže da je J0 plus M1 puta D, dakle J0 plus M1 puta D jednako JC.
Šta je taj način? Čekaj se ovako. Taj način kaže da je J0 plus M1, gle čuda, nisam značio koliko M1. M1, ovdje će biti M2. Ovdje sam značio M1 i M2 i to u crvenoj boji. Dakle, nije N, nego je M. Lepo napišem. To je to. Dakle, da je jednako J0. Šta ću dati da odredim koliko je D0? I to sam zapravo i uradio. Danas menimo tablu, ekran, pa ekran će da bude ovaj, ovoga. Dakle, napisao sam jednačinu, rešim to po D, dobijem koliko je D. I definišem promenljivu D, kao ćete ovako da izvršimo to. Čekaj, smo to ovo izvršili, nismo. Evo se ćemo ovo izvršimo. Onda ćemo da izvršimo ovo i evo ga D. Duty ratio je jc minus jc minus 1. Koliko je jc1? E sad šta je ovo malo, lowercase jc1? Lowercase jc1 je ono što dobijete na kraju. Dakle, ono što treba da bude veliko j0. Počeo sam od malog j0, završio sam sa malim j1. A na kraju će i jedno i drugo da budu jednaki i zvaće se veliko j0. Dakle, j1 šta je? Jc plus m2 1 minus d. Ok. Čekaj, mislim biti trenutak da vam to pokažem. Rado ste ovde. Ja sam sad scenarista, režiser i monter. Dakle, evo mi se. Počeo sam sa ovim koje sam zvao j0. Ovo je fuj. Flomaster. Flomaster koji nije fuj. Dakle, evo nas. Počeo sam sa j0. Od toga sam se popeo sa m1 puta d, to se zvalo malo d, lowercase d, posle će da bude d0, došao sam do jc. Onda sam se spustio do vrednosti j1. Sledeći korak je da kažem da je j0 jednako j1, što će da bude veliko j0, a to je ono što ja tražim. Okay. I ja da vidimo kako ćemo ovo da rešimo sad. Evo me. Ekran. Maksima. Ok, to smo našli. J1 je jc plus m2, 1 minus d. To je ok, tako potpuno jasno. Sad da simplifikujemo to. Ne dopada mi se kako izgleda izraz, ja ga faktorišem. I to je to. Ok, no big deal. Druga način je da je j1 jednako j0. To je ono što sam sada napomenuo. Rešim to po j0 i evo ga rešenje. To rešenje hoću da se zove veliko j0. Evo ga veliko j0. Malo da faktorišem da bi to lepše izgledalo, odnosno da bi meni bilo prihvatljivije. I to je to. Ja vidim sad jednu stvar tu. Pazite ovo, 2, m2 plus m1. 2, m2 minus m1. Ne dopadim se zato što ovde se... se sve pa slaže. Ovde je minus m2, ovde je plus m2 i ovde je minus. Dakle, ovo može da se sredi pa će da ima jc kao jedinstvenu komponentu. Ajde da to... Ej, to se već radi. Dakle, fantastično. Dakle, ups, jota nisam izvršio, jer nisam izvršio, ja sad ću da napišem, jer jeste, pa ga rad simplifikujem, pa ga sad izvršim faktorizaciju i sad šta sam uradio. Dakle, ono što sam ispričao, ja sam izvukao jot c i video sam da ja mogu lepo to da skratim. Dakle, jot average minus jot c izgleda ovako. Kad uzmem da ga rad simplifikujem, što će reći kad ga faktorišem, izgleda ovako, odnosno average value je jc, dakle ona maksimalna vrednost kontrolno promenljiva plus delta, a ta delta, ono što nam kvari stvari, ono oko čega je cijela ova priča, je ovo, m1, m2 sa 2, m2 minus m1. Dakle, what's the point? The point je da je ta vrednost srednja manja od one zadate vrednosti. Kako manja? Zato što je ovo pozitivno, čekaj ovako. M2 je negativno. M2 je negativno. M2 je negativno. M2 minus M1 je sigurno negativno. Negativno plus negativno je pozitivno. Dakle, opuzimo se od jodice. Dakle, ima šanse da je jednačina tačna. Dakle, to se slaže. I sad uzmem i diferenciram taj average sa koji je jodice u i dobijem 1. I to je ono koji nam je prethodni model stao. Ja više nisam se bavio tim. Rekao sam, ok, to je moj model. Nemam ne idem dalje. Međutim, M1 može da se menja. A šta je M1? M1 je nagib, nagib struje kalena koji je proporcionalan naponu na kalenu kada je uključen prekidač. Ti naponi mogu da se menjaju. Isto tako M2 može da se menja. Ja sam u prvom modelu pretpostavio da su oni konstantni. A šta ako nisu konstantni? Ako nisu konstantni, evo ga da je M1. Evo ga da je M1. Naravno, to je ružno, pa ću da ga simplifikujem, čekaj da mi šta sam ovdje izvršio 20, 21, evo ga da je M1. Evo ga ovde 23,
to ću da faktorizujem, da je malo lepšan i evo ga. Ista priča sa D2. Dakle, nađem izvod pojem 2, onda ga simplifikujem, onda ga faktorizujem i to je to. Međutim, ima još nešto, to je D0. Šta je D0? E, D0 nisam izvršio niti. Gde se D0 definiše? Evo ga ovo. D0 je D, ono koje sam uveo negde gore, evo ga ovde, D, evo ga D. Dakle, JC minus J0.71, u slučaju da je J0 jednako velikom J0, dakle ustaljeno stanje. I evo je način. Nisam izvršio self, evo da sad izvršim self, dakle D0 je M2 sa M2 minus M1. Vraćam se do ove i kažem D0 koliko je, evo da, M2 sa M2 minus M1. Ovo inače nisam morao da radim, ali to je dalo čeker da se prilikom predavanja ne desi ono što se upravo desilo, dakle da nisam izvršio taj self jer mi nije bio potrebno u tom trenutku. Ok, dakle, evo koliko je D0. Dakle, D0, to će nam dosta biti važno kasnije, u ustaljenom stanju je zavisno samo od M2 i M1. Ono što će biti neobično je da u slučaju da imate artificial ramp neće potično imati, neće potično imati. To će biti interesantno, ali malo kasnije pričam to. Ja mislim sad polako da već postaje jasno da sam ja probio termin, prema tome ovaj čas će biti duži, a sledeći će biti kraći. Ok, dakle, to mi je dinamit, važno. A je sad, pozdravljena eksponata. D je jednako D0. Dakle, ja sad definišem novu promenljivu, dakle, nastavim celo stvar. I to hoću da rešim po M2. Zašto rešavam po M2? Vidjet ćete malo kasnije. Hoću da izrazim M2 u funkciji M1 i D. Okay. Onda M2 veliko je M2 izraženo u funkciji M1 i D. Sad pazite ovo, DM1, dakle, to je DM1, izvod M1, moje srednje vrednosti struje kao ono, u slučaju da je M2 jednako capital M2, da je izraženo u funkciji M1 i D. Ok, ja uzmem to zamenim. I sad šta je ovde fora? Fora je u tome što će ovaj M1 na kvadrat da se skrati s M1 minus M1 koji je dignuto na kvadrat. To je to. Dakle, ovo sam izvršio, evo da sam izvršio čeru, i pa, šta dobijem? Minus D na kvadrat po ovo. Prema tome, meni je izvod po nagibu M1, po naponu na kalemu kada je uključen prekidač, minus D na kvadrat sa 2. I to u ustaljenom stanju. Ovo D je D0, dakle to je u ustaljenom stanju. Ali imamo što je sa D2. Ista priča, zamenim D2 je tako na D2, simplifikujem celu stvar, ok, važi, hvala, faktorizujem. Ok, to smo završili. Kontroler, gotovo, izvršavam sve, dakle, izvršio se ceo file i to je to. Dakle, ja sam sada dobio te izvode. Šta mi ti izvode znači? Mogu ovo da sejmem, pa ću onda to da vam postavim malo kasnije. Hop, ovo obavim da ovo je. Cute. Vraćam se na predavanja i to se vraćam na napred i evo me. Šta meni ovo znači? Ovo mi znači, čekaj polako, ja sam našao ovo, dakle, to je napisano, ups, to je napisano, samo što to što je napisano, ja sad ne mogu da vidim, čekajte, mogu da naći ću da vidim, dakle, to je dm1 minus d na kvadrat sa 2, dakle, to će biti, čekajte da ga popravimo, to je neimenovan broj, to će biti minus d na kvadrat sa 2, a ovo će drugo biti, čekajte, samo da bacim pogled, 1 minus d na kvadrat sa 2, ne sa minusom, nego sa plusom, znači bit će ovako, 1 minus d, što će reći d prime, sa 2. To nije prime, prime sam pričao i napisao, a zapravo i 1 minus d, d prime, kvadrica. I to je to. Zašto je to meni bitno? Čekajte polako da oborim ovaj prozor, da vidim sebe šta snimam i šta pričam. Zašto je to bitno? To je bitno iz sledećeg razloga. Zato što ja mogu sada da kažem, aha, koliko mi je JL hat, to mi je jednako DJL po DJC, to je JC hat. I to je ono što smo imali do sada, dakle, to je ono što smo do sada razmatrali. Međutim, to će biti minus D na kvadrat sa 2 puta M1 hat, pa će biti plus D prim na kvadrat, nemojte ovo da tumačite kao d na 12 i minus i jedan studenta koji je to radio, kroz 2 puta m2 hat. To je to. A kako ću da dobijem i
L hat. I L hat ću da dobijem kao I C hat, je tako, pošto to množim sve sa I base, plus, nije plus nego minus, minus D na kvadrat sa 2, a šta je N1 hat? Čekajte polako. Dakle, ja to množim sa I base, znači bit će I base, to će biti V base, a V base puta M1 hat, to će biti V1 hat, mogu ovdje da ga zapišem, V1 hat kroz FS, čekajte S je u subscriptu, FSL, plus D prim na kvadrat sa 2 puta V2 hat sa I sada, u zavisnosti od toga koji konverter imate, vi plug-inujete koliko je V1 hat, koliko je V2 hat i tu. I na ovaj način dobijete small signal model koji napreće. Dakle, variacije napona V1 se vide. Taj napon koliki je V1 zavisi od konvertera. Dakle, to je u slučaju baka V1 hat je jednako Vin hat minus Vout hat, a V2 hat je jednako minus V out hat. I to je to. U slučaju boosta dobit ćete nešto drugo, u slučaju bug boosta dobit ćete nešto treće, and so on. I na taj način vi dobijate unapređeni model. Dakle, to je cijela priča. Dakle, ovo je urađeno za slučaj kada nemam artificial ramp. Kada nemam artificial ramp, to je jednostavnije. Hajde sad da uradimo kada imamo artificial ramp. What's the difference? Difference je što je ovaj jot 1 više nije jednak jot c. Dakle, kako ću njega da nađem? Ovde je nagib ma, to mislim označio m1, m2. Dakle, ja moram da imam prvu jednačinu koja kaže da je jot c plus ma puta d jednako jot 0, početna vrednost, plus m1, m1 puta d. Imam drugu jednačinu koja kaže da je jot 1 jednako ovo ovde, ova tačka, koja je ili jc plus ma puta d, ili j0 plus m1 puta d, pošto su iste, sasvim je sve jedno. Dobro, i onda imam još na to dodajem plus m2, 1 minus d. Ja treba da nađem to u ustaljenom stanju, kada je j0 jednako j1, i to će da bude jednako capital J0, onda moram da nađem koliko je T0 i treba da nađem srednju vrednost. Dakle, čista fizikalija, nikakve pameti nema, samo simboli computation. So, I'm gonna do that. I ajde kako ćemo to da uradimo sa Vx maksima. Evo nas, Vx maksima. Čekaj polako, ekran, maksima, to će biti super zabavno ako sam nešto pobrkao u ovim režijskim stvarima. QSS average no MA, to me ne interesuje, ono što me ne interesuje jeste kad imam average sa MA, Ctrl R, hajde prođemo kroz to. Ovde ima više jednačina. Prva jednačina je j0 plus m1d je jednako jc plus ml, to sam napisao, evo. Rešim je po d, evo da je. Onda šta je d? Right hand side od prethodne jednačine, dakle ovo ovde. Rešim. Šta je jot 1? Jot c plus mad plus m2 1 minus d. To sam već napisao, evo ovde. Ružno, simplifikujem, važno. Faktorizujem, važno, evo. Dakle, odvratna jednačina šta da radi da kaže. Zato symbolic computation, zato sam naučio symbolic computation, zato sam počeo da vam predajem softverske alate u elektronici. Zato što ja svakodnevno koristim symbolic computation da ovakve gluposti ne bi radio ručno. Mislim, ko voli ručno da radi prljave poslove, da meša maltera, ne koristi mešalicu, da je car to den. Ali je mnogo jednostavnije da koristite mešalicu, da bi reći imate to je symbolic computation. Ok, druga jednačina kaže jot 1 jednako jot 0. Evo jednačina, šta hoću da rešim to jot 0, evo jot 0. Proglasim da je jot 0 to rešenje. Sljedeći korak je da faktorizujem to malo lepše izgleda. Ono što vidim, to je da kod tog jot 0, jot c, jot c, m2 minus m1, m2 minus m1. To može da se izvuče u posebe ravno dvoje. Ok, ja to mogu čak i da napišem, kažem ovako, j0 minus jc, ok, simplifikujem, čovjek procenat, preko jedan način, racima t, evo ga, to je to. I šta je dobijem? Ja dobijem zapravo da je moje j0 jot c
plus, ne znači, plus procent, j od 0, a nije j od o, nego je j od 0, evo da, to je to, 2. To je taj način. I time smo završili celu stvar. Dakle, jednostavno, pojednostavio sam sve, imamo ovo, m1, m2, minus m1, m2, evo ga, m2, ma, m2, kroz m2, minus m1, i imam j od c, baš. Koliko je d0, evo da je d0, simplifikujem ja to d0, to bi isto što sam dobio i ranije. Dakle, kao što vidite, jednostavniji račun sve jednostavnije. Koliko je j od 1, evo ga j od 1. Kao što vidite, ova sitna fora koju sam sada izveo kod vas je pojednostavila račun, evo ga, plus j od c, važi, j od 1 simplifikujem, evo ga, i sad imam j od c ovde, j od c ovde, vracim, evo ga, to je to. Faktorizujem, čekaj, sad više sam se ja izgubio gde se šta nalazi. 56, 15, važi, 57, simplifikujem, dobijem isto. Sad već polako ću da dobijem isto stvari, evo ga, average, oduzmem j od c, što sam već uradio prethodno, evo ga, hop, čekaj sam polako, 90, 62, dobro, kaži, faktorizujem, dobijem isto i evo nas. Evo ga, evo koji se sastoji iz j od c i ostatak. Taj ostatak, hajde da vidimo sad šta je, ev od j a b, kada je ma jednako 0. Ovo je upravo ono što sam dobio u prethodnom slučaju. Dakle, ovo mi je double checker. Kada stavim da je rampa jednaka 0 i da je nagib jednako 0, dobijem prethodni rezultat. B od C, evo ga prvi izvod je 1, onda izvod pojem 1, njega simplifikujem, njega faktorizujem, diferenciram pojem 2, simplifikujem, faktorizujem, dakle, evo ga simplifikujem, evo ga faktorizujem, i to je to. Nađem izvod po MA, to je nova promenljiva. E sad evo ga D0, koliko je D0, isto kao prethodni slučaj. To se već uvjerite da će da se desi. Da mi je bez obzira imam artificial ramp, nemam artificial ramp, dete da znam metru, to ne pogađa D0. Dakle, duty ratio nije zavisan od artificial ramp. Dakle, duty ratio je definisan sa M2 i M1, što se svim logično. Ono artificial ramp pravi dodatnu razliku između zadate vrednosti struje, onog pika, i srednje vrednosti struje. Other than that, apsolutno nikakve veze nema artificial ramp sa duty ratio. Jednostavno, artificial ramp u istovremenom stanju ne utiče na duty ratio. Tu to ste vas za zaključak koji ste mogli da provalite odmah, ali zapravo da stavite na papir kod ostane jasno. Evo ga sada D, koji ću da definišem po D0, da bi koristio to kasnije. Onda rešim to po M2. Zašto? Zato što hoću da se rešim M1, M2 i egzaminim sa D. Evo ga ovde M2 koliko je i sada uradim izvod prvi po M1. Ako zamenim M2 sa capital M2, kako bi izrazio to D, evo ga sređeno i evo nas. Evo ga, dm1, ista stvar uradim sa dm2, ista stvar uradim sa dm2 i faktorizujem taj dm. E sad, ovdje nisam završio ceo posao. Zašto nisam završio ceo posao? Nisam završio ceo posao te dm1. Evo pogledajte, imate ma i m1. Dakle, ma i m1 su ostale. Ista priča je kod m2. Kad simplifikujem, ostaju mi m2, čekaj mi sam 81 vrede, ostaju mi ma i m1. Faktorizujem, evo ga, ostali su m, a i m. E sad ide nova fora. Ta nova fora je ona što sam hteo da vam ovde pokažem, to je, ja hoću da se rešim m, a. I kako ću da se rešim m, a i m1? Novom normalizacijom. Dakle, artificial ramp ću sada da izrazim kao procenat m1, kao procenat prvog magnita. I sad kažem ovako, dm1, izračun zamenim dm1, ako je ma jednako a, dakle tu taj artificial parametar put m1. Ovo je ništa drugo nego normalizacija. Uradim tu normalizaciju, simplifikujem, ups, gdje sam uradio sve 41, 42, kako može 41, evo, ovo nismo uradili, 86, pa da faktorizujem, pa ga ovde evaluiram, e, važi, sad kad sam ga evaluirao, m1, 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 to će da se skrati, skraćeno, faktorizujem, bam, faktorizujem. Ista priča će biti sa izvodom po m. A, evo ga. I kad si to prikutio, to je anus. I sad, evo ga. Da proverimo, da uradimo double check. Double checking kaže, hoću da vidim koliki je izvod po m1, ako je a1 0, bam, sve ostane prethodno.
Ako je a jednako nula, svela se na prethodnu. Ako je a jednako nula, ta izvod kojem a je jednako nula, pošto artifično najprično postoje. Da li mi to još jednom vidim da li prolaze, prolaze. Sejmem to i ja ću kod ovom postupu. Dakle, evo kako se to radi sa simbolom computation. Dakle, kao što vidite, ovo bi jako teško bilo da se procesira bez simbola computation. I sad šta smo dobili? Ovde smo dobili neku drugu jednačinu koja se svodi na ovo, ovde smo dobili neku drugu jednačinu i ovde smo dobili neku drugu jednačinu koju imate u Vx maksimum. Da li hoćete da vam to pokažem, da vam napišem, mogu da vam napišem, čisto da smo dobili vreme. Dakle, gde smo? Dakle, to je D capital, vi sad vidite tablu, a ja vidim nešto drugo, to je samo sekund, Dm1 veliko je elementarizovano. Sad čuvam je baš ovo nešto ne liči. Dakle, to će biti Dm1 da je jednako, to ja ne vrem ni da mogu da prepišem odavde, zato što ne vidim. Ne, ne vredi. Suviše mi je daleko, dakle, ne vidim sitna slova, dakle, sve to imate u Vx Maxima fajlu, kakav je. Dm1 se vidim da li Dm1 ne može na pristojan način, ne može na pristojan način da se napiše, moram bi sad to da prepisujem na papir, dakle, mnogo mi je to posla. Dakle, da ne gubimo vreme na to, vraćamo se na ekran, odnosno vraćamo se napred, to su to što ste videli, a ja sam gledao nešto drugo. Dakle, ovo možete da uzmete i da prepišete za slučaj, sad vidim koje ovo je flomaster koji piše, za slučaj kada je MA različit od 0. I ako stavite da je MA jednako 0, odnosno da je A parametar koji je definisan kao MA sa M1, jednako nuli, ovde piše MA capital, ok, vi morate da se vratite na ovaj jednačin. I vi se vraćate na te jednačine. E sad, šta je to? Ovo je quasi-steady state aproksimacija. Ovo Erikson ne voli quasi-state aproksimaciju, ima pravo. On ima centriranje u odnosu na promjenu stanja prekidača, a ne centriranje u odnosu na stanje diode, a ne centriranje u odnosu na promjenu stanja prekidača. Zašto je jedno bolje? Koliko je drugo bolje? Koliko su tim metodi približni, koliko nisu približni, to su otvorene pitanje. E sad da se vratimo na praksu. Šta kaže praksa? Praksa kaže ovo. I srednje približnice sve. Niti će vam se ulazni napon mnogo menjati, niti će vam se izlazni napon mnogo menjati. Kad ih linarno kombinujete, linarna kombinacija dve nepromenljive veličine vam je nepromenljiva veličina. Prema tome, ovo vam je pretty good model za ono što vama treba za bilo kakav niskofrekventni odziv. To je ono što vam u praksi treba. A ovo dalje je peglanje sitnih detalja koji su bitni za ceđenje suve drenovine. Ako hoćete napraviti ultrabrzi konvertor, ako hoćete da izvučete sve što možete da izvučete i takve stvari. Međutim, to vam kaže još nešto. Kako povećavate artificial ramp, tako ćete da vidite da vama vaša current mode control sve više teži impulsnoj širinskoj modulaciji. I onog momenta kada bi artificial ramp težilo beskonačnosti, to bi bila impulsna širinska regulacija. Ok, to je bilo to. Dakle, do čega je ovo dovelo? Do toga da vam se komplikuje automatičarski model. Dakle, vi sada imate ovako nešto. Dakle, vi imate IC hat, dakle, to ono što zadaje. A onda, taj IC hat se na sabiraču ulazi sa plus, a onda imate IL hat što ste realizovali. Pa onda, da biste došli do IL heta, aha, ne, IL het nije tu IL het, jer IL het je vaša srednja vrednost, to će biti IL max het, dakle to je ono što, čekaj, ovako, šta je ono što vi merite upravo to, dakle IC het, eto je to, ok, tu će dođe se minusom, i onda potom ćete imati nešto što je dodatak, suma, i onda će tu da se dodaje jedna komponenta i ovdje će se dodaje druga komponenta, plus, plus, i ovdje ćete da dobijete na kraju koliko je vaše IL srednje het. Dakle, IL srednje het, a šta su ove komponente? Te komponente su, ovdje će vam biti M1 het, odnosno kada ga denormalizujete, da će biti V1 het, V1 het. I ovdje će biti nešto što već sleduje od ovih funkcija prenosa, a ovdje će biti V2. I ovo se odvaja, dakle, ovo nema veze više sa. Dakle, u čemu je suština
imat ćete povratnu spregu koja ima više grana i sada to treba raspetljati. Naravno, to je pitanje automatike, možemo to da uzmemo da analiziramo, međutim, ovde ću da stanem da vas ne bih suviše gušio sa nebitnim detaljima. What's my point? My point je da imate funkciju prenosa koja je sada složenija, dakle vi od IC head do IL head dolazite, čekajte, ovde neću da radim regulaciju, ovde ću da imam nešto drugo. Ja ovo menjam i ovde ću samo da napišem jednu stvar, dakle neću da pravim ništa, neću da kažem IC head. Ok. Dakle, zašto to kažem? Zato što mi to kaže ovaj način ovde. Dakle, ovo je način ovde, nije model, nisam to lepo napisao ovde. Zašto nisam lepo napisao? Zato što sam hteo da zatvorim povratnu spregu. Pa sam onda uradio nešto delimično. Dakle, napravio sam razliku između zadate vrednosti i merene vrednosti, a onda posle toga sam izbacio regulator, ovo je model. Dakle, ovo vam je veza između IC head i IL head. Ako je V2 het jednako nuli, i ako je V1 het jednako nuli, ovo i ovde ispada i vraćamo se na prethodno analiziran model. Kuku, ovaj čas će biti ekstremno dugačak, ali sad not much I can do. Dakle, to je složeniji model za karat mod kontrolu ako imate peak limit. Međutim, pravi problemi nisu ovde. Ovo je sve rutinski sa tačka gledišta i ole pristojnog automatičara, on će da nacrta strukturni blok dijagram prema ovom modelu, on će da možda proba neki drugi model i tako dalje i to će da se zatvori povratna strega. Pravi problem nastaje kada nelinearni efekti uđu u igru. Odnosno, šta se događa kada imamo subharmonijske oscilacije? E, te subharmonijske oscilacije koje su mene u praksi teško maltretirale su tema sledećeg predavanja. Dakle, koliko sam imao? Prethodno predavanje bilo 30 minuta, onda trebalo da bude, ovo će da bude više od sat predavanje. Ništa, skratit ćemo neko sledeće predavanje pa ćemo tako da vas konfuzujemo. Izvinite za ovaj deo ovde, ovde sam hteo malo previše da koraka napravim. Dakle, IC head, dodatak je V2 head, dodatak je V1 head. Šta je V2 head? Zavisi od konvertera. To može da bude minus V out head kod baka, V1 head je kod baka, V in head minus V out head. Kod drugih konvertera će biti nešto drugo. Mislim da to možete sami da se izborite sa tim. Ok, ovo je složenije modelovanje, ja ću sada to da spojim u dva predavanja i to će biti to. Ok, ili da spojimo jedno predavanje, ili da ovo budu dva predavanja. Hajde vidit ćemo. Zaustavljamo ovo.